Miliarde avrebbe battuta. E se ne altri tre come voi, per segnare, provirasne, i sciopetti. Io, potessi più pettici. O novoj pozorišnoj predstavi Škola za klovnove, koji su najmladí stanovníci Idvora, imali prilike da gledaju u njihovom domu kulture 23. apríla, govori za náš program Fuad Tabučić. Glumac i režisér nabraja i ostale aktere predstave, kao i koliko su i gde su do sada igrali predstavu i kada je bila premijera Škole za klovnove. Predstava nastala po tekstu Tode Nikoletića. Negde smo želeli ovom predstavom da pre svega pozorište mora publiku da zabavi. Mi želimo da zabavimo, a negde kroz tu zabavu i te neke naše klovnovske vratolomije, odnosno pokušaje, jel? Vratolomija i svega ostalog, da negde probamo decu i da podsjetimo na neke važne stvari. Ajmo da krenemo od glumaca, oni su nam nekako najvažniji danas, to su Snežana Knežević i moja malenkost. Igor Stefanović je muziku napravio i dizajnirao zvuk, kreator scenografije sam ja, jel, čitave priče, pošto se sve dešava u cirkusu, tako da nije bilo teško osmisliti, jel, prostor u kome mi to igramo, eto. Pa boga mi smo od Subotice pa dole sve do Vranja i Leskovca. I uzduž i od Užica pa ovamo tamo sve do Vršca. Ja zaista smo obišli čitavu Srbiju i pa ne znam, negde smo prestali već posle 120 i nekog. O igranja smo prestali da brojimo više. Premijera je bila pre 4 godine. Pre 4 godine u pozorištu Pinokiju u Beogradu. Eto, to je, boga mi, još malo pa slavimo i 5 godina predstave. Biti menadžer u kulturi u 21. veku, šta to znači u praksi, glasilo je sledeće pitanje za Fuada. U praksi to znači puno potrošenih telefonskih impulsa, to znači puno kontakata sa ljudima, to znači puno pređenih kilometara. Jednostavno, ajde, biti menadžer znači dati sve od sebe da opstanemo u ovom svetu, pre svega prvo besparice, a onda i mnoštva trupa i kolega mojih koji se bave istim ovim poslom, i onda negde truditi se da nekim kvalitetom se održimo na površini. Glumica Snežana Knežević kazuje kako bi zainteresovala decu da pogledaju Školu za klovnove. Kako zainteresovati decu? Pa prvenstveno mislim da deca kad čuju klovnovi, uglavnom neki se plaše, ali većina ih obožava. Škola za klovnove, samo ime govori negde, odnosno interesantno je i zvuči primamljivo, uzbudljivo, šta će to da nas nauče, šta je, koja je to vrsta škole. Kako i zainteresovao se, mislim, jednostavno deca samo po sebi su toliko zainteresovana za bilo koju, ja mislim, dečju predstavu, onda kad im se ponudi neki sadržajan program i kad zaista nešto mogu i da nauče, se lepo provedu, mislim, samim tim su dobili ono što su želeli. Probudili su svoju maštu. Tabučić i Knežević zbore i o tome šta je u glumačkom poslu lepo, a šta im pada najteže. Pa evo, lepo je upravo ovo što mi sad razgovaramo, što ja imam priliku da nešto kažem ljudima, to je najlepše. Da li ovako kroz neke intervjue ili da im nešto kažem i poručim sa scene. To je zaista privilegija. Ono što je teško, pa sad, ume da bude naporno, ume da bude ponekad zaista i previše i stresno i sve ostalo, ali u principu to nose i niz nekih drugih poslova. Tako da zaista nemam tu prostora ja da se nešto žalim. Uglavnom ovo, volimo o pozitivnim stvarima da pričam. Pa u suštini opet se vraćamo na ono da kad čovek nešto voli da radi i kad radi to što voli, jednostavno retko šta mu pada teško. Naravno, u svakom poslu postoje one lepe i one malo manje lepe strane. Naša, eto, negde sreća je da smo napravili neki izbor da radimo ono što mi želimo da radimo. I trudimo se da to radimo što je bolje moguće. I samim tim, mislim, ne mogu da kažem da ima mnogo ružnih strana, zato što, mislim, u svakom poslu ih ima, ali mislim da ako čovek se negde potrudi da samom sebi
napravi jedan sadržaj, jednu zdravu sredinu, samim tim posao ne pada baš toliko teško. A gluma kao gluma, mislim, znamo da u ovoj zemlji je poprilično teško baviti se glumom, odnosno ima posla i nema posla, u suštini uvek ima posla, ali te neke ružne strane ne bih ja nešto previše izdvajala. Direktor Doma kulture Mihajlo Pupin u Idvoru Svetislav Zakić govori kako je započeta saradnja sa glumcima iz Beograda i kulturnom ustanovom na čije je čelu. Jeste, ovo je jedna glumačka ekipa sa kojom sarađujemo već nekih 2 godine. Do saradnje sa njima došlo je, znači, u tom nekom periodu pre 2 godine preko još jednog glumca, Predraga Vukovića Peđolina, koji je igrao jednu humanitarnu predstavu ovde u Idvoru. Zatim smo nastavili saradnju i preko njega smo stupili u kontakt sa Fuadom i Snežom i počeli su da igraju predstavu u Idvoru, koje su se svidela veoma deci, tako da smo tu saradnju nastavili.